Nenad Marinković, poznatiji kao Gastoz, sinoć je imao zanimljiv razgovor sa Anđelom Đuričić. Tema njihove diskusije bila je čokoladica koju je Anđela pronašla kod kreveta. Anđela nije imala odgovor na pitanje odakle čokoladica dolazi, rekavši da je srela osobu koja je to ostavila, ali nije znala više informacija. Ne znam, ja sam srela nju i pitala odakle to tu. Ona mi je rekla da ne zna, rekla je Anđela. Ovo je sve vaš plan, rekao je Gastoz. Ma daj ne mlati, ne zajebavaj, ja bih bila originalna. Što si me gledao i smeškao se, to si se ti dogovorio sa njom, rekla je Anđela. Znači ja se dogovorio, pitao je Gastoz. Jesi mi ti ostavio vinu kod Luke, pitala je Anđela. Jesam, odgovorio je Gastoz. Znači 15.000 je kod tebe, rekla je Anđela. Što si uradila sa onim štekom? Ti čim raskineš nemaš para, rekao je Gastoz. Svaki put su dodavali za taj spisak. Jel si ti realan? Ja nemam pare. Danas sam dobila prvi srednji budžet posle 100 godina, pitala je Anđela. Od svega toga možeš da dobiješ jednu kompenzaciju. Ja tebi dam to, a ti mene da ošišaš. Nemoj da me sjebeš, rekao je Gastoz. Anđela i Gastoz su uspjeli da zakopaju ratne sekire i spustili